Evropska unija koristi sukob s Rusijom kao sredstvo za ubrzanje procesa evropske integracije i proširenje svojih nadležnosti među državama članicama, ocenio je britanski politički komentator Aleksandar Merkuris na svom kanalu na YouTube-u. Problem Evropske unije leži u njenom samom srcu. Lideri Evrope su tokom protekle decenije gradili projekte evrointegracije i oni koriste besmisleni sukob sa Rusijom kako bi ubrzali taj proces, izjavio je Merkuris. Prema njegovim rečima, evropskim birokratama je za sprovođenje imigracionih planova uvek bio potreban izgovor u obliku krize. Evropska komisija sada se bavi energetikom, uvođenjem sankcija, monetarnom politikom. Koristeći ideju sukoba, oni promovišu evropske obveznice koje ne izdaju ni jedna pojedinačna država, već sama Evropska unija. Brisel sada razmatra i formiranje sopstvene vojske kao i ubiranje sopstvenih poreza, upozorio je Merkuris. Prenosi portal informer.rs.